dobro, i oni su ju gurali isto, mislim da tako pitali, pitanje, znaš, to neka dobije pitanje kao... Ako neko pita... Ali ti je bila veza, da, vreme. Najjači, Mateo, najjači sa njegovim vezama je. Najjači. Če se miris ne oneći? Pa kako? Ma de, pa. Tiš da on juče njoj pokušava da objasne. Ja joj kažem, još Anče, slušaj mene, još ja objašnjam. On joj ne može da gleda dobro. Posle mi prilazi Tara, kaže, šta ti je to značilo da ja dobro znam da igram reality? Rekao, to je to značilo. Da. Upravo, ti si vidjela da ona, brate, devojka ne zna gde udara, da možeš da manipulišeš s njom, izmanipulisala klasično, videla tebi sad ovo smešno, tebi ovo zabavno. Ma da. Pa kapir, ja ne krivim tu ovo, Taro, ima možda rađe to ova. Brate, imaš, nemaš lepo mišljenje, joj, en tu, em si s dečkom koji ti se sviđa, tek si se smuvala, teba, treba onda ti bude prioritet i to. Ma, naravno. Nije ti prioritet. Ali vidiš da nisu čista posla između nje i Mensura. Juče, brate, juče tu, brate, Mensur peče jaje, bilo 7:15, znaš. Ja pravim tu doručak, on stoji za šankom, smeje se, pričaju, znaš ono. Kad si ti video Mensura posle lajva da prži jaja tu sebi, a da se kao nešto zajebava to. A dobro, on je više, ono nije tamo. Moja bre, gledaj bre, zmago, verujem. Znaš ono kad sam... Da, verujem. Znaš kako je njemu? On je već imao probleme s Milicom. Jeste. Onda je samo ona ušla. Osveženje, malo je ušla. Tako je. Ona je ušla, pogurala to, onda se on zapitao. Jebote, šta mene? Tako je. Razumeš? A znaš kako se on ponaša? Kao ja u srednjoj školi, kad mi se sviđao frajer koji mi se... Da, to ti to. Ta psihologija, znaš ono, kao, ma sad ću ja tu da negiram, bit ću kula u stvari u sebi. O jebote. Pa eto, sad kažem ja, brate, ona ne vredi, ona će da ide sad, on će biti večeras nominovan. Što mi je žao, znači, da ima šta i da kaže, da pokaže sve, ali ne bih sad ne može. Ma ne, još. Što mi je prije? Šta ima da kaže, priča stvari koje su, mislim, kala priča ovim... Ma, brate, ima, i u serije se kad treba da ga iznesem. Da. Znači, ovako, možda bi se opustila vremena, ali evo da vidi... Koje vreme, druže, ovde, druže, ovde, ovde nedelju, pa kad, 15 dana. Ne zajebava. Šta mislite, šta? Šta? Pa, brate, evo, ovo što je pokazalo, nije. Očigledno. Šta, da pada u nesvest, da egzorcizam i ostale gluposti tu nemoj da zajebava, šta je pokazalo? Pa, možda što mi je draga, pa eto tako. Pa, tako, to da. Možda na tebe da priča o sektu. Pa, to bi tek krudo. Da. Jel'a slobodna? Otkud ja znam, otvori frižider pa pogledaj. Šta sam ti jel? A opet pala. Ha? Evo iz nose. Ko je nosio? Ma to je već, misliš da je to stalo. I ona je i kuće sam. Ovdje makar ima, razumeš, neko da je vidi i da... pruži pomoć. Nek ide, brate, negde, pa nek se leči.